Dok je putnike u autobusu preplašio stepski smuk, koji je bezopasan za ljude, u automobilu Dragana Stanisavljevića otkrivena je zmija otrovnica. Vlasnik automobila pretpostavlja da, s obzirom da je juče boravio u selu Mazaraći, nedaleko od Vranja, da je upravo od tuda, sa tog područja, zmija i se uvukla u automobil i tako došla i kod kuće, i onda je tek jutros primetio, zapravo video je gde izviruje ispod haube. Komunalna policija i Vladica Stanković iz udruženja Poskok odmah su intervenisali, ali zmija se sakrila duboko u unutrašnjosti motora. Nekad i po 3 sata ostanemo na intervenciji da izvučemo zmiju, tako da sad moramo da pogledamo na kanalu, da podinemo auto, pa vidjet ćemo za koje vreme ćemo da pronađemo zmiju. Znači, to je što se tih intervencija teških tiče, jer auto je takav da može svuda se zavuče zmija. I tek nakon gotovo 2 časa otkrivena je na dnu automobila. Iz komunalne policije poručuju građanima da ih odmah obaveste ukoliko primete zmije, jer u samoodbrani i straha mogu i da ugrizu. Ako primete, svo vreme drže na bezbednoj udaljenosti, tako reći da se nalazi, da im je u vidnom krugu zmija, da pozovu komunalnu policiju, mi ćemo da pozovemo udruženje Posko, koji uvijek se odaziva našem pozivu i izlazi na licu mesta. Gmizavci uopšte su osjetljive na vibracije, čim osete vibracije one se negde pritaje i onda tu stoje neko vreme, tako da je potrebno ipak vreme da bi se pronašli. Sada kada je sezona izleta otvorena, neophodno je znati i kako da se ponašamo u prirodi ukoliko doživimo neprijatan susret ovakve vrste. Bitno je da nas ne zahvati panika. Znači, koliko god možemo da ostanemo prisebni, da se više ne krećemo prema zmiji, nego da zastanemo malo, da se umirimo i onda da pokušamo da se vratimo nazad. Kad se ide u planinu, znači, treba primjerna garderoba, duge pantalone, cipele dobre, duboke ili patike. Sigurno će ovakvih poziva biti još, bar dok ne dođe do prvog zahlađenja koje se najavljuje pred početak vikenda.